Aleksandar Vulin pozvao je Aleksandra Vučića da ne poklekne pred licemerjem Evropske unije koja zagovara kosovsku nezavisnost i upitao ga koliko još laži treba da stigne iz Brisela pre nego se država odluči da pored vojne neutralnosti ostane i politički neopredeljena. S druge strane, ako znamo da je EU zvanično pravac kojim ide Srbija, zašto onda niko iz vlasti ne reaguje na referendumske pozive ministra Vulina? Pozicija Aleksandra Vučića u kojoj je vrlo nezahvalna pozicija. On je vrlo svestan da je 90% njegovih birača izrazito euroskeptično. Na drugoj strani, on mora kao čovjek koji je uzeo sve dizgine vlasti u svoje ruke, da se ponaša drugačije, da se ponaša više eurofilski nego li rusoljubno i tako dalje. Prima tome, on mora iz reda svojih najbližih, bolje rečeno, najodanijih saradnika, a zaista Vulin jeste, on je odaniji njemu čak i od dobrog dela Srpske napredne stranke, od najvišeg rukovodstva, faktički da šalje poruku biračima šta zapravo on u istinu misli. Ovakvim izjavama, pre svega vezani za naše susjedstvo, gospodin Vulin ozbiljno ugrožava jednu važnu regionalnu inicijativu kao što je Otvoren je Balkan i praktično daje argumente za sve strahove koji postoje u Crnoj Gori, na Kosovu, u Bosni i Hercegovini, da u stvari Srbija preko Otvorenog Balkana hoće da gradi svoj srpski svet. Upravo o srpskom svetu na Balkanu, ne tako davno, tačnije u septembru prošle godine, sanjao je ministar policije. Zadatak ove generacije političara jeste stvaranje srpskog sveta. Zadatak ove generacije političara jeste da objedini Srbe gde god oni budu živeli. Ubrzo je usledila reakcija predsednika Vučića. To je sintagma koju koristi ministar Vulin i ona nije deo zvanične politike države Srbije. Da nije izgovorio srpski svet, izmislili biste vi nešto drugo. Samo da bi Srbi bili krivi za nešto. Krivi ili ne, postavlja se pitanje da li je Vulinov poziv Vučiću o referendumu za Evropsku uniju i ovoga puta njegova solo politika kao i srpski svet. Ja njega na neki način vidim i kao, da s druge strane, kao čoveka koga vrlo često i sam Vučić ohrabruje da bude taj drugi na brvnu, dakle rogati. Ne vidim ko bi drugi, na primer, to Peter Ustanov mogao izaći na crtu, osim Vulin koji ima također tu vrstu licemere u sebi. Pošto on sad šalje poruke i ka Evropskoj uniji, ka potrebi da se naši građani izjasne, verovatno ono očekuje se izjasnimo protiv evropske budućnosti Srbije. Ja ne znam sa takvim izjavama gde je budućnost Srbije. I to je ono što nas kao građane treba ozbiljno da plaši. Mi smo potpuno usamljeni, a potpuno smo ekonomski zavisni od Evropske unije. Đuro Svilar, Televizija Nova.